Luna y Leo. Zdravo, deco. Hajde da učimo oblike. Oblici su svuda oko nas. Sve što vidimo sastoji se od oblika. Ali koje su sve to oblici? Hajde da vidimo. Krug. Krug je oblik koji nema uglove. Sastoji se od jedne linije. Možete li da pronađete krug na ovim predmetima? Bravo! Svi ovi predmeti sadrže krug. Elipsa. Elipsa je slična krugu, samo što je malo spljeskana u sredini. Hajde da vidimo gde se krije elipsa na ovim stvarima. To je super, odlično! Trougao. Trougao je ovaj oštar oblik sa tri ugla i tri stranice. Mnogo predmeta sadrži u sebi trougao. Hajde da vidimo gde se kriju. Dobro ste se snašli. To su sve trouglovi. Kvadrat. Ovo je kvadrat. Ima četiri ugla i četiri strane. Hajde da pronađemo kvadrat na ovim predmetima. Tako je, pronašli smo kvadrate. Pravougaonik. Pravougaonik je sličan kvadratu. Takođe ima četiri ugla i četiri strane, ali su mu dve strane malo duže. Idemo da pronađemo pravougaonik na ovim predmetima. Tako je, bravo, sve su to pravougaonici. Romb. Ovaj oblik je malo smešan. Takođe ima četiri ugla i četiri strane. Malo podseća na kvadrat, a malo se razvukao i naoštrio kao trougao. Meni se čini da su se to dva trougla stopila zajedno. Šta vi mislite? Svi ovi objekti sadrže romb u sebi. Hajde da vidimo gde su. Odlično, sve ste pronašli. Hajde da ponovimo još jednom koje smo oblike naučili. Krug, elipsa, trougao, kvadrat, pravougaonik i romb. Bravo, naučili smo šest oblika i pronašli ih skrivene na predmetima. Idemo sada na zasluženi odmor. Do sledećeg viđenja. Ćao!